ekipa ovde pored stražara, koji su i bili, bili je četvorica na samom startu, vas petoro i dalje ste, što se kaže, na broju. Pitanje za vas glasi, ovo je Ana, čini mi se, iz tvoje oblasti. Pa vidjet ćemo. Ti si ekonomiju završila ili studirala što je da? Ja sam turističko, čisto se zna. Znači, tebe su ove destinacije i to, dobro. Muzeji, znamenitosti, sve to, tu spada dobro. Porast opšteg nivoa cena naziva se deflacija, devalvacija, inflacija ili profit. Inflacija! Inflacija je tačan odgovor, bravo. To sam znala ja. Još jedan poen za Pink ekipu. Bravo. Završio sam ekonomsku školu. Čini mi se da žuta ekipa može da odahne jer ide jedno, bar za mene, light pitanje. Jeste spremni? Komagena. Ovaj car me gleda kao da bi me gađao šoroza. Origami je začin u kuhinji, vrsta japanske borilačke veštine, vrsta japanske pesme ili veština savijanja papira. Veština savijanja papira. To je tačan odgovor. Savi moje telo, savi to mi radi. Savi moje telo, savi origami, kaže Angelina. Tako je, borite se, uzvacam. Dođi da te... Sad imamo nešto onako slično, nije. Origano je začin u kuhinji, vrsta japanske pesme, vrsta japanske borilačke veštine ili veština savijanja papira. Čekajte da čujemo pitanje. Začin. Začin u kuhinji je tačan odgovor. Matora ga često upotrebljava u svojim specialitetima, kojima šarmira momke, devojke i sve redom. Stigli smo do belih. Belači, slušajte ovako. Podaci koje bolesnik daje lekaru o ranijem stanju svog zdravlja stručno se nazivaju amnestija, anamneza, abdikcija ili anamorfoza. Pustimo gospodine. Po dva. Anamneza je tačan odgovor. Bravo. Još jedan poen za vas. Morate na nivou grupe da donesete odluku. U ovom pitanju mi se odvajamo. O njih dvoje. Ti Sanja se separatišete. Pošto one znaju. Posejdona. Nauka... Posejdona sa zvezdara. Ajde ti Posejdona. Nauka o grbovima je numizmatika, filologija, heraldika ili genealogija. Genealogija. Je to vaš konačan odgovor? Moj nije. Dogovorite se. Ja ću vas uvek pitati, je li to vaš konačan odgovor da se neko ne istrči pa razumeš? Možda je to tačno odgovor, možda ne tačno. Dogovorite se i prijavite odgovor. Ajde ponovi. Genealogija. Čekaj bre, polako. Numizmatika, filologija, heraldika ili genealogija? Ta dva je, znate, jeste cevi. Ja sam ovo rekla, ne znam, ali ko daš na to? Saglasni s Anđelom. Anita se ne slaže. Ja sam rekla isto što... Ajde, neka bude ovo. Prva dva sigurno nisu. Dakle, šta si rekla? Genealogija. Genealogija nije tačan odgovor. Nažalost. To jeste tačan odgovor. Heraldika je tačan odgovor. Ko napušta ekipu? Ja, pa ja sam rekla. Anđela Đuričić je izbačena iz crvenog tima koji sada broji tri člana. To su Anita Zvezdan i Sanja Grujić. Ovdje imamo još jednu zasigurnu trojku koje čine Sana, Sana, Palčica i Anas. Snake. Anas. Pitanje za vas glasi. Pedagoška disciplina. Ajde tebi, majka pedagoška. Koja se bavi procesom nastave je numizmatika, filologija, heraldika ili didaktika. Bože! Pa što imam ja sa tim? O ne, nisam ja! Bože, čekaj. Šta se bavi čime? Prvo nije, ajde. Želite da vam ponovim. Dakle, pedagoška disciplina koja se bavi procesom nastave je numizmatika, filologija, heraldika ili didaktika. Okej, mislim da je... Nešto da ova poslednja dva. Da. A sad... Ne, ne, čekaj. Ne, čekaj ovako. Samo kad se budete odlučili, recite konačno ovo. Aj ponovi preposlednje, mislim da je ovo. Numizmatika, filologija, heraldika ili didaktika? Mislim da je heraldika. Šta je vaš konačan odgovor? Kazik, je li to konačan? Jeste. Kako? Ponovi, Ana. Ne, ne, nisam čuo šta mi je konačan odgovor. Heraldika. To nije tačan odgovor, tačan odgovor je didaktika. Prva, ti smo vam iz prošlog pitanja. Ne, sam čak, to je valjda pisanje.
fiziologi to da nije. Ali to ti da, to ti je valjda sloba, nešto nauka za sloba. Ne, Palčice, majka te se stidi. Svide, ja isto Darko. Palčica napušta zeleni tim, ostaju samo Ana Spasević i Sana. Najče do kraja. Vidi, vidi me isfrustrirane. Jebne drugarice. Vi je najiskreniji osoba. Vidio me isfrustrirane. Što su ovi momci toliko ljubomorni na vas? Nismo ljubomorni, nego prvo kažem da su nepisani. Nego su veliki lažovi i polinanti. Kako mešaš T i J? Ne, mešam, druže, piše ovako i on kaže to je T. To ne može biti T nikada. Ta, mi dobili Tanja, Catering, onda kažu nije Tanja i Anja. Ana, smijet se da. Ok. Stižemo do Ljubića, stih. Bila treba onda da sedne. Pitanje za vas glasi. Ovo mesto zute zavljeno za glasi da kažem. Bože, ovaj Bilal, kako me gleda? No, vidim po tebi da je već teško, pošto nama samo teško. Ne, ovo stvarno nije. Tebi je zako pitanje teško. Ja, zato tebi nije. Pulitzerova nagrada se dodeljuje kome? Glumcima, novinarima, muzičarima ili političarima? Pulitzerova. Pulitzerova. Može još jednu. Pulitzerova nagrada kome se dodeljuje? Glumcima, novinarima, muzičarima, političarima? Nije. Čekaj. Na glumcima nije. Glumcima nije. Nije. 30 sekundi. Novinar ili političar? Pa mi smemo da šapuću. Pa za političar. Isto, isto. Političar. Pa mogu on je šapuć, mogu da šapuću, da šapuću pogrešan odgovor. Šta mene boli? Ja bih rekao isto političar. Novinar. Neću, stvarno nemaj. O, pobinju to pričar. Nije, a nije mi ne. A ne šapući nam, ne znam ko priča. Ko sa ti ne. Deset sekundi. Političarima. Političarima nije tačan odgovor. Ili novinarima. Ja te kažem, nije političar, ono bi nalazio. A ja sam znao! Kori, bacajte! Bilala! Pet. Bilala! Pet. Dragić. Ivane, ti odluči. A ja mu kažem, ne znam kakve političari nagrade dobijaju nikad. Ali ja sam rekao! A ja mu kažem! Ali ja sam rekao, oni mi rekli to da kažem. Ja sam mu rekao novinarima da kaže. Ja sam...